Znate koliko smo hiljada i hiljada sadnica posadili u prethodne dve godine, ali daleko od toga da je dovoljno i ovo je jako dobra akcija gde su se prosto privrednici i preduzetnici sami organizovali i ponudili koliko može, dakle neko je jednu sadnicu, neko je 10, neko je 50, ali u svakom slučaju tako pokazujemo da kada radimo zajedno, zajedno brinemo i onda definitivno ćemo imati opštinu onako kako želimo.